Jer meni nije toliko bilo teško da objavim te dve knjige koje su izašle u Americi, ali je moguće da je bilo da potpuno ono pitanje sreće i kako kažem, tako se potrafilo. Kad sam završila ona Broken Records, to je kao hibridna prozna poetska knjiga, tu je jedna kolegica me je sugerisala tu jednu izdavačku kuću Punctum Books i ja sam to tamo poslala i oni su to objavili. Znači, samo taj jedan pokušaj je bio i bio To je uspešan. odlično. A ovu knjigu The Breath Capital, to je baš poezija, jel? Iste godine izašlo, mada nije u isto vrijeme baš pisano, 2016. To sam isto, znala sam tu urednicu izdavačke, ta jedna je urednica tek počela tada novu izdavačku kuću New Meridian Arts. Ona je bila urednica jedne antologije gdje sam ja izašla, i onda je ona poslala svim svojim kontaktima, osnovala sam izdavačku kuću, ako imate rukopis, pošaljite. I onda, ja sam to poslala i oni su to isto prihvatili, tako da... Ali mislim da moje iskustvo baš nije indikativno, mislim da to bilo tako, eto, pitanje sreće. A onda smo nakon toga, i nakon iskustava sa tim malim izdavačkim kućama, ja sam dobila inspiraciju da osnovim svoju. Pa da. I onda, ali pošto nisam nikad radila u izdavačkoj kući, onda sam sa tom kolegicom, to sam pričala prije nekoliko sastanaka, krenula od nule, pa pokušavamo da naučimo zanat tako što ćemo izdati svoje knjige. I sad to je ta Concrete is more beautiful, disfigured and stained. I... Što to znači? Dobro, ovo prvo, ali Da, ovo e, što to je, sad ćemo vidjeti kako je to, da, mislim da mi je to dobro preveo. Beton bolje izgleda razobličen i umrljan. Da, i to je fraza koja se pojavljuje, koja se ponavlja u šta ja znam, sad mogla sam izbrojati, ali nisam, ali možda desetak pesama, možda malo manje. Evo, u prevodu kod Damira se pojavljuje u ovoj pesmi mehanički stihovi i u pesmi Orbison u ovom, tu isto prevodi kako kaže beton je, ovdje je preveo beton je ljepši, umrljan i razobličen. Pa dobro zvuči. Pa jeste, da, dobro zvuči i na našem i na engleskom. Ja najčešće kad dajem naslove, pokušavam da smislim nešto što dobro zvuči i na našem i na engleskom, iako ko zna zašto. Ali to je taj, inače, tema jezika i raspada i nestabilnost jezika je česta kod mene. Ali taj naslov se nekako više tiče ne toliko jezika nego sad sam otišla na nečiju drugu poredje, da. To se više odnosi na to kako ja krećem se tim urbanim pejzažima. I imam osjećaj ili taj pesnički subjekt ili šta ja znam, taj glas koji se, kako da kažem, manifestira u tom rukopisu, u toj knjizi, ima šeta gradom, ima osjećaj da je već da se već nalazi u jednom arheološkom, u budućem arheološkom nalazištu. Kao da osjeća taj neki kolaps i raspad svega i bilježi te neke stihove kao svedok tog raspada i kolapsa, da bi to možda neko u budućnosti iskopao sa... Ali imala si ti, to je meni se čini, ali evo ti možda mi potvrdiš ili da nam potvrdiš ili ne, da je to kod tebe i bila i neka konstanta u Jeste. ovim. Da. U pravu si, da. Ja sam... Evo sad, kad sam, mislim, ja uvijek imam ambiciju da svaki novi rukopis donosi nešto novo, a možda i donosi nešto novo, ali je to sve samo nastavak onoga
čime se čitav život bavim. Znači, nije ovaj neki veliki Da. raskorak uopšte. I onda, mislim, samim tim ovaj kako počinje rukopis, onda je ovo malo namestim bolje. Jeste to već prelom napravili To je prva verzija preloma, treba još da se lomi. ili? I onda sam to kao stavila kao neki ova pesma je kao neki uvodni iskaz o toj knjizi. Znači, Goodbye 20th Century. Chicago is a poem with lines that break when there's no more land. I read it on foot, on my bike, on the CTA, and while I hang around, staring at buildings and the urban wildlife, decoding human faces and cataloging it all. Reinforced concrete crumbles, and engineers, taggers, street artists, and I try our best to preserve it. I live in this settler colony in a settlement that became a metropolis in the previous century, in a building the same age as me. Memories of Yugoslavia and Europe have faded in my mind. They've moved into my molecules like a chronic viral infection. I perform lab tests on myself over and over with language as my only instrument. I zapravo to možda jedina i najveća razlika, ali s tim što je već to bilo je u ovoj prethodnoj knjizi The Breath Capital, gde to kao sećanja su izbledila i prešla su u molekule kao zaraza virusom, jel? Ono, kronična zaraza virusom. I sad knjiga je podeljena u te neke cikluse, ali s tim što to nisu finalni ciklusi, jer ali ima nekog Šta jer, znači nisu finalni? pa ne znam da li ću na kraju tako Ostaviti da li ću tako ostaviti, da, zato što ili? postoje zapravo knjiga, taj rukopis je dosta opire se u stvari spremanju pesama u cikluse, organiziranju pesama u cikluse, opire se tome baš zbog toga što ne mogu tematski da ih tako lako rasporedim u cikluse. Jer recimo bilo je pokušaj jedne verzije gde je počinjalo i to još uvijek postoji donekle u knjizi, gde su na početku bile te pesme koje su ono eksplicitno pominjale Jugoslaviju i Evropu. I to je kao bila neka podloga, kao tu je bio taj prvi kolaps, a sada da progovorimo o trenutnom kolapsu koji se odvija, jel? Ali i možda se i vratim na taj neki stil, ali na taj neki kako da kažem, na taj Tema tek. pristup, znači da to kao prvi kolaps bude u jednom, međutim postoji puno, puno poezije gde su ta dva kolapsa izmešana. Tako da to je otprilike jedan ovako mali izazov s kojima se sad Kako organizovati? tako tačno organizovati, da. Ali sigurno će ostati ovo na početku, Goodbye 20th Century, i ova zadnja pesma će ostati zadnja, a ona glasi: Acceptance speech. I'd like to thank two Rogers Park mansions where nobody lives, the Emil Bock House and the Lang House, landscapers, receptionists, carpenters, janitors, electricians, painters, security guards who work there. Thank you. Tourists and wedding parties, thank you. Caterer who spilled some mixed berries compote on the bride's gown. Thank you. I'd like to thank the security camera for capturing a good angle of my face. Thank you for inducting me into the Loitering Hall of Fame. I'd like to thank Dorothea Lange and my team of well-fed cats. Thank you for the honor. I've only just begun. A to je Damir preveo kao
Dobri su prevodi, nije to lako. Zahvalni govor. Htjela bi se zahvaliti dvijema vilama u Rogers Parku u kojima nitko ne živi. Kući Emila Baha i baštovanima kuće Lan. Recepcionerima, stolarima, podvornicima, električarima, soboslikarima, zaštitarima koji tamo rade. Hvala vama, turistima i pirovima, hvala vam. Dostavljaču hrane i pića koji je prolio kompot od kupina i malina po vjenčanici mlade i njemu hvala. Voljela bih zahvaliti i nadzornim kamerama što su uhvatile dobar kut moga lica. Hvala vam što ste me primili u Besposličarski Hall of Fame. Zahvaljujem mi Dorothy Lange i svojemu timu dobro uhranjenih mačaka. Hvala na ukazanoj počasti, tek sam počela. A to je, kao što je Damir napomenuo, a i ja ću u ovoj knjizi kad bude gotova, Dorothea Lange je To sam bila još htjela da pitam, da. fotografkinja poznata po svojim dokumentarističkim radovima, naročito onima iz razdoblja Velike depresije. I, i, ta, i sad ta tema rada i solidarnosti sa svim koji rade i nekako opstaju, to isto, to se isto provlači kroz pesme i ne može baš da se stvori jedan ciklus koji je gdje to dominira, jer se sve nekako provlači i pretapa. Tako da, eto, možda kad budete imali vremena da pročitate taj rukopis, možda imate neke primedbe i ideje i pa to primam sa E ti kritike nešto još, i kako se zove, Šodan, jesi mu slala rukopis ili si mu ti izabrala šta bi on preveo? Ja, sad, to je bilo pre 2 godine, slala sam mu, bio jedan izbor, on je pitao da mu pošaljem jedno 10 pesama, tako je to bilo, da. I sad, ja sam to tada poslala, one pesme iz tog rukopisa koje su mi delovale da su gotove, da su spremne, jel? Takav izbor sam pravila, ali se već po tome vidi da je, iako je taj izbor bio tako po tom kako da kažem, principu, nek su one gotove, i kroz tih 10 manje više nasumice izabranih pesama se sve to protiče. Sve to je protkano. Rad, solidarnost, bunt, svedočenje kolapsima, prošlim i tekućim, i osjećaj da živiš u nekom budućem arheološkom nalazištu i možda doprinosiš odlomak. A da te pitam sve žena, Slobodno. kada pišeš, pošto ovde uglavnom sad bar jedan broj ljudi daje nekim ljudima u koji imaju poverenje da pročitaju, ili imaš nekog u tom smislu ko bi čitao rukopis i komentarisao pre nego što daš? Imam. Baš konkretno ovaj rukopis je nastajao, jedan period smo se nalazili, jedna grupa nas se nalazila otprilike jednom mesečno ili jednom svaka 2 mjeseca, i onda svako je donosio odlomke svojih rukopisa u nastajanju, i onda smo jedni drugima tako interpretirali. A ko su ti ljudi vezano za univerzitet ili? To je, jesu oni vezani neki za univerzitet, ali smo se našli nekako najviše nešto preko ovog univerziteta gdje sam doktorirala, a nešto nekim zaobilaznim putevima preko aktivizma ili preko poezije koji nisu vezani za taj univerzitet. Recimo jedna, Dawn Taft, pesnikinja, uglavnom pesnikinja, ona je organizatorka u sindikatima, pa se time bavi, iako ona isto doktorirala anglistiku i kreativno pisanje. Onda je jedan pesnik, Paul Martinez Pompa, on je tu lokalni
pesnik, onda jedna moja kolegica Jenny Burner, ona je prozaiskinja uglavnom. To je nas četvoro je bilo ono uvek aktivno. A kad gledaš ovo što ti pomenuo, neki su ovi koji su sa univerziteta, kad gledaš, da kažem, ti koji su s tobom bili što se tiče doktorata, koje su to, da kažem, sudbine u profesionalnom smislu? Da, pa sve, većina nas je otišlo u neke druge profesije. Ima ih par koji su završili baš tako, dobili su sigurna radna mjesta na univerzitetima. Mora da je velika sreća, ali ako sam shvatila i to je jako To je teško. isto jako teško. Da. Meni nije uspjelo. Ja sam pokušavala 5 godina, ono baš intenzivno, a i dan danas ponekad pokušam. Da, to je jako veliki, jako mali broj radnih mjesta se otvara. Da. Ja se sjećam kad smo mi studirali i ja gledam koliko nas ima na tim raznim studijama, koliko ima radnih mjesta koja su ono u oglasima, jel? I ja rekao, ja sećam se, naglas smo nešto pričali, bismo u New Yorku, sećam se u Subwayu, išli smo na neku konferenciju. I ja kažem, jeste vi svesni da za nas neće tu baš biti posla kad mi završimo ovo? Mislim, moramo nešto da smislimo. Ja. I onda se sećam da je ta grupa nas koja je tamo bila, oni su onda mene ubeđivali kao ne brini ti ništa, penzionista će se ova generacija baby boomera i onda ćemo mi njihova radna mjesta naslediti. A ja gledam, zašto bi mi naslijedili njihova radna mjesta u univerzitet kad se neko penzioniše, gleda da zatvori to radno mjesto, ne da... Da, to sam shvatila. To mi je neko rekao da ljudi odlaze u penziju, a oni zatvaraju Tako je, mesta. da. Pa to je stvarno onako strava. Da. A s druge strane, to je bio taj period, možda se sad to promenilo, ali u tom periodu još uvijek su puno nas, relativno puno, primali na te doktorske studije. Jer je to je opet pogodovalo tim departmanima da pokažu da imaju puno Studenta. studenata na doktorskim studijima i to onda opravdava i radna mjesta Da. koja postoje. Mislim, svi se bore za opstanak, jel? Ali A je li to sad krešu se broj studenta ili kako? ne, to stvarno ne znam. Samo kažem, možda se promenilo, možda nije, ali to je u stvari ta kao, kako se ona to kaže, Ponzi scheme, jel? Ne razumem. Piramida, ono, ne, Aha. ono kao, šta ja znam, sad pokušavam da se sjetim, to je bilo eksplodiralo recimo kod nas 90. godina, one neke razne šeme kao Novac. prodaja. Novac. Vezano za novac ili Da, ne? ono kao prodaja, ne znam, nekih, kao ti kupiš, kao uložiš u neku Multilevel. multilevel, da, multilevel, Da, tako mi da. zovemo ovde. E da, pa tako, tako se i ovdje zove, ali zaboravila sam kako, ajde, multi-level, znači to je ono kao da na ono dnu što više ljudi ima, jel? A samo oni na vrhu ubiru neku korist od toga, jel? Tako da su ono, u principu, studenti su definitivno eksploatirani i, mislim, postdiplomski studenti i svi ovi prekarni radnici, jel? Ali sad jedino što je ona ne može to baš tako do vijeka, jel? Tako da je bar ovdje u Chicagu i u nekim drugim delovima Amerike su se počeli ljudi organizirati u sindikate i pregovarati za kolektivne ugovore. Tako i mi sada ovdje, mislim, poboljšao se malo status nas lumpen proletera zato što smo se organizirali, ali ništa ono sistematski nije se poboljšalo, nego jednostavno malo ono kao povišica malo više dolara Novca. mjesečno i za neke malo više sigurnosti i tako.
vrlo mali pomaci, ali bar Mm-hmm. nešto. Bar, ja kažem, jesu mali pomaci, ali veliki pomak u svesti. A mislim da je to bitno. Možda je to tako sad jedan prelazni period, pa mora prvo svest da dođe. Znači, kontrast onoga u onom Subway u Njujorku gdje se onama ne brini ništa, kao i bit će posla, sad to više nema tih iluzija. Užas. Pa dobro, a kako ide sa ovim časopisom? Znači, to kako to funkcioniše? Ti to uređuješ sa kim? Pa ima ono preklapanje ove grupe koje sam pominjala. Znači, ta Dawn Taft i Paul Martinez Pompa i tu onda jedna isto kolegica Cheryl Hatosis koja je aktivna i onda isto imamo nekoliko koji su ponekad aktivni, ponekad nisu. I ništa, mi ono dva puta godišnje se otprilike nađemo svi skupa u nekom fizičkom prostoru i čitamo tu poeziju i prozu koja nam je stigla preko Gmaila. Izaberemo šta bi mogli da ubacimo u časopis. Ono, to isto izlazi dva puta godišnje. Prije pandemije smo nekad imali tako događanja, čitanja večeg poezije, ali od kako je počela pandemija i nakon povratka nastavili smo da izdajemo, nije bilo nikakvog prekida u izdavanju časopisa, ali je došlo do velikog prekida u ovim aktivnostima u fizičkom svijetu. I nismo nikad to ponovo počeli, ali možda ćemo u budućnosti. Tako da, to je ono, kao ono što si ti već sigurno više puta pričala, mislim, i izašla u tom intervju u tvojoj knjizi što je Biljana radila intervju s tobom, jel? To je ono, mi često objavimo osobe koje nisu imale prije prilike da ih neko prepoznaje, ili često ih odbijaju, jel, kad šalju i tako. I onda dobiješ to zadovoljstvo da si nekom dao malo samopouzdanja, malo ono, a samo ti nastavi, jer velika većina ljudi odustaje od poezije. Nešto jer mora, jel, kao što dolazi do tih životnih kataklizmi i druge prirode, ono, u najmanju ruku životne kataklizme, jel, možda i ove dalje. Ono što je Jelena pominjala prošli put, teško je biti kreativan i pogotovo produktivan u tom akademskom svetu kad ti stalno visi nad glavom briga o tome kao ona opstanka, jel? Na golog opstanka. I onda puno ljudi odustane, što kažem, što zbog toga. A oni koji nemaju brige o tom opstanku, mislim da je kod njih činjenica to da zapravo da nikog ne mari za tim što ti nešto čitaš poeziju i pišeš. Znači, nema nikakvog ono preteranog kulturnog i sociološkog zanimanja za to što ti radiš i onda a A samo te većini pitam, verovatno, ja pretpostavljam, meni se čini da to kod nas dolazi isto, verovatno samo oni koji imaju, da kažem, sigurne pozicije u tom nekoj hijerarhiji univerzitetskoj, mislim, oni su tu u igri, svi ovi ostali da. mogu da prodru. Ovde isto, malte ne ti dođe, ja se sećam 90. godina, umetnik Neša Paripović je to rekao, ali kad je to bilo, početak 90. je rekao, otprilike više niko neće moći se bavi umetnošću ako nije profesor. Ali tako ti malte ne sad, jer u Srbiji je bilo jedno zanimljivo, za razliku u Hrvatskoj, meni je to baš onako, neću da iskažem kritiku, pošto samo kritikujem, bilo je zanimljivo da ti u Srbiji, ako predeš na filološkom fakultetu, znači nije se dobro gledalo i većina nije pisala. I ja gledam moju generaciju, da tako kažem, pod stare dane, evo Tihomir Brajović je dao pre godinu dve objavio zbirku pesama, mislim, on je 62. godište. Jako puno njih je iz te moje generacije, ja se sećam Bojana Stojanović Pantović, njoj su tu prvu njenu zbirku odbijali,
Ona je posle ušla u te akademske vode i sad je počela da funkcioniše i kao pesnikinja. Ali sad ove nove generacije njima puštaju. Znači, ali u Srbiji je to tako rigidno bilo postavljeno da su evo tek sad ovi novi koji su tu, ne znam, da li 80. od 90. godište, da im puštaju, dok u Hrvatskoj uvek su bili ti koji su bili i profesori i mogli su funkcionisati kao pesnici. Tu je bila ta Ništa razlika. nisam znala. Da. Ne znam, mislim, srpska kultura je po meni dosta, dosta rigidna, ali ajde, uvek je, Da, mislim, da. svaka kultura ima svoje gadne strane i svoje rigidnosti. Uvek ti se čini da ne, tamo gde ne živiš da je bolje. Pa. Evo samo malo prekidam program nakon povratka. Da dodam ono što nisam uspela da kažem, pošto sam morala ranije da napustim sastanak. U toj svojoj novoj knjizi poezije, znači rekla smo, i ja se s tim slažem, da tu nema ničeg preteranog novog u odnosu na ono što čitav život već pišem, bar otkako sam porasla. Znači, ili kao što moja kolegica iz benda, bubnjarka, kaže, jel ti ovo još jedna pesma o revoluciji kad ja donesem pesmu za pevanje u bend? Ja rekao, jeste, probala sam neke druge teme, ali ne može. Tako da, to se dalje nastavlja, znači to kao ti kolapsi, politički, ekološki, rad, solidarnost, ali ono što razlikuje svaku knjigu i što nekako okuplja pesma u svojoj knjizi je neki koncept koji nekako jeste izražen u naslovu, recimo ovaj sa Ivanom, jel, poezija. Poetry, to je izašlo 2013. Pisale smo početkom 2000-ih. Recepti, hrana, prehrana, sirotinjska kuhinja. Onda, mislim da je ova kamera naopačke, ali The Breath Capital, disanje, upale disajnih puteva, razne virusne. I to se malo prenosi i u ovu knjigu. I onda Concrete is more beautiful, disfigured and stained, ili kako je Damir to preveo, beton je ljepši, umrljan. I zaboravila sam drugu reč. Arhitektura, urbani predeli. Iako toga svega što sam nabrojala što se tih koncepata tiče, to postoji u svim zbirkama, to je postojalo u onim zbirkama na našem koje sam pisala, nisam nikad objavila kad sam živjela tamo u Beogradu uglavnom. Ali eto, pišem jednu te istu knjigu svaki put iznova sa nekim malim dodacima i nekim malim konceptualnim razlikama. Ko voli, nek izvoli. A šta je bilo, pričaj nam malo. Pa bila je neka konferencija sad na nešto tipa dekolonijalnost, sad ima i to deimperijalnost i tako. I to univerzitet u Rijeci, to su neki tu ljudi Jel su organizovali. to ove studije, kulturalne studije ili neki drugi odsek? Ja nemam pojma, to je neki projekat, samo da sam je već zaboravila, čekaj da vidim samo u programu. Pa mislim, to je u stvari kao neka, čekaj da vidim, Faculty of Humanities and Social Sciences, pa sad Revivals of Empire, neki Project Revenant, okej, sad te detalje, ako sam potpuno ono, koliko me ne interesuje, ali kao eto. Čekaj da ti kažem. To je ovako. Jeremy Walton, to njega ne znam da li znaš, on je stranac koji radi u Rijeci. Slaven Crnić, Ivan Flis, Maura Hemec, Ivan Jeličić, Kevin
Kenjar, Emanuela Erasmus, Gordže Arik, Mateja Magdić, Magdalena Mišić, Goran Stanić, Adi Tufek. To je kao neki organizacioni odbor. E, sad ne znam, mislim, to je European Research Council, dobili su, to je fond neki koji je dobijan i to je European Union Horizon 2020 neki program, mislim, onako dosta novca su očigledno dobili. I šta ja znam, eto, tu bila je Madina Tlostanova i bila je ova, kako se zove, Todorova isto i bila je još jedna žena, sad sam i zaboravila ime, bože, onako kao key speakers, key note lecture, da, i to je bilo onako, mene zvala u stvari Katarina Kušić, ne znam tu nju, da li znaš. Ne. Oni su organizovali, da, ona je sad valjda ima tu Marije Kiri Stipendiju. grant, da, u Beču je, koliko sam shvatila, ali eto sad tu je nešto isto organizovala i tako. I onda ima bio neki okrugli sto i onda sam, ona su me zvali tu, mada mislim to je, koliko sam shvatila, Danijela Majstorović je rekla da me zovu. A bila je Ana Vilenica i Emina Bužinkić, Nju ne ne, znam. Anu znam. Da, i Sanja Petkovska je bila i Sanja Bojanić je to bila Aha, čer. da. Tako, znaš, i onda je bilo to Thinking about decoloniality from Southeast Europe. I tu je sad, ne znam, Ana je predstavljala neki taj svoj zbornik, Da, videla sam. Sanja isto predstavila tu nesrećnu knjigu, A koju nesrećnu knjigu? pa tu nesrećnu što ja nisam, što mi izbacila iz te njene A to zbirke. nema PDF te knjige. Pa ja nisam to videla da cirkuliše, ne znam. A Znam da što te je... izbacila? Koja knjiga? De reci još jednom o čemu je knjiga? Pa Koja znaš šta... šta Nešto, si Decoloniality East Europe. Ukucaj samo Sanja Petkovska, pa nešto će ti izaći. A, Sanja, ok, da, Sanja. Sanja, da. Da, Ratlidž je izdanje. Aha. I, da. Tako da je bilo onako, mislim, ona je tu predstavila malo to kao taj rad. I, onako, mislim, manje više, znaš kako, ono, te konferencije dođu ljudi u stvari da se malo hvale to šta rade i da se ono mingluju, mislim, manje više Šta ti nije znači neka... minguju? Jelena, samo te pitam, Da? je li okej da ja stavim isto na YouTube, jer se mi snimamo? Stavi, brate, šta A, stavi, mislim, sad je Ne onako, bude ono, da... e, nećemo je više zvati. Pa, pretpostavljam da, u stvari ne znam da li će me zvati ili neće, ali jeste ispao neki onako incident u nekom smislu, ali nije zato što sam ga ja napravila, nego prosto zato što tako ljudi reaguju na teme koje, o kojima inače pričam, znaš. I imali smo taj okrugli sto i sad svako je nekako izneo te svoje to što radi. I onda ja sam predstavila neki svoj performans koji sam radila kad je Rekonstrukcija ženski fond prevela knjigu Audre Lorde. A Oni su kad je to napravili bilo? neku Kad je to bilo? 2022. 22. je Aha, bilo mislim da si negde. pominjala, sad se sećam, da. Da, i tu je bila neka ekipa, ne znam, nekih žena koje su, ajde kažeš, feminiskinje, bave se književnošću i feminizmom i tako. I onda su one govorile u stvari o toj knjizi onako kao, jeli, to je za njih zapravo jedan, beletristika. Jedan običan roman u kom one to govore o estetici, o jeziku, o tako nekim stvarima i onako da dosta su depolitizovale to, A samo rasa je da pitam, bilo. o knjizi koju je radila Petkovska ili nekoj trećoj? A ne, Ili pričam ti o Audre Lorde? performansu. A, o performansu. Pričam ti o performansu koji je napravljen povodom predstavljanja te knjige, prevoda te knjige Audre Lorde, jel? To su predstavili Rekonstrukcija ženski fond je to u Beopolis je to bilo u domu omladine i onda je to
Mislim, onako, one su pričale o toj knjizi, onako dosta depolitizovale i rasa je onako baš bila onako diletantski tu prisutna i na neki način uopšte nije bila ni tema, mislim, i tako, znaš. A ovaj, ja sam videla da će to biti i videla sam da nisu zvale nikoga ko je iz romske zajednice uopšte da učestvuje u toj priči. I onda mi to onako bilo bez veze, zato što 20 godina rekonstrukcija govori o tome kako ono podržava Romkinje i tako dalje i onda, znaš, nemaju ni jednu Romkinju koja će sedi da priča o knjizi koja se bavi rasom. Mislim što je za mene onako poprilično problematično i bilo gde u svetu mislim da bi bilo problematično da sede bele žene i pričaju o rasi, mislim, znaš. Ali ajde, i ovaj, tako, i onda sam, pošto znam kako ide procedura, onda ti nešto pitaš ono u Q&A, onda te oni onako samo otkače i nema nikakve tu stvarne, stvarnog dijaloga i onda sam odlučila da napravim performans. I performans je bio, dakle, mislim, ja sam prvo njih zaista i pitala, otvorila sam tu mogućnost, pitala sam ih da li to mogu da povežu sa romskim temama i tako, a one su to nešto naklapale i onda sam u stvari donela neku lutku koja je beba, i onako onaj one bebe što za decu ona bebe i onda sam im poklonila tu lutku i rekla sam da je to mala Romkinja iz naselja koja će naravno da pati u toj svojoj zajednici i neće imati obrazovanje, rano će je udati i tako dalje i da je bolje da one uzmu i da brinu o njoj, da je obrazuju kako bi ona jednog dana mogla tu da sedi sa njima i da kaže nešto o svom iskustvu kad se već govori o rasi. Znaš, mislim onako bio jedan ciničan komentar na zapravo te politike. Međutim, ovo je to nešto nisu mislim bile sposobne da razumeju niti da prihvate niti da otvore taj dijalog i što je najgore ova jedna je rekla kako što vodi sad ne znam ili ne znam koju funkciju ima uopšte sad u rekonstrukciji ja kaže pa ne, mi smo zvale jednu, znate, mi smo zvale jednu aktivistkinju u Romsku, ali ona nije mogla da dođe, znaš. I mislim, to mi je bilo onako, kao, znaš, zvali smo i onda ja znam koga su one zvale, zato što pretpostavljam koga su zvale, ona je to jedna jedina osoba koju one uvek i zovu, a to je Vera Kurtić, mislim. I onda sam krenula sa tim, dobro, mislim, okej, jel, ili postoji neka druga osoba romskog porekla koja je mogla da sedi tu zaista, mislim, posle 20 godina podrške, nema ni jedne Romkinje koje su mogle da se sete, onako, vrlo su lepo oprale ruke i kao završile smo priču, znaš. I onda to postalo baš neprijatno, one su baš bile, nisu htele da otvore tu diskusiju, uključio se Dušan Maljković, pošto su one mene napale kako ja sad prozivam aktivistkinju Veru Kurtić koja nije prisutna, pa ne možemo tako i sad one mene, znaš, disciplinuju i šta ću ja o kome i kako da govorim i tako, mislim, baš je bilo bez veze. Dušana su isto ućutkivala, on je rekao kao, pa dobro, Jelena je ovde pomenula osobu u javnom kontekstu koja je politička aktivistkinja, mislim, i, znaš, nije neka privatna osoba u tom nekom smislu. I kao da li uopšte možemo da govorimo o ljudima kao što je Ana Brnabić, mislim, i ta žena je to kao javna ličnost, mislim, na kraju. I tako, oni su njega ućutkale, on je naprasno izašao, bio skandal. Tako. Ali to je najbolja fora što smo snimili to, mislim, ja i još neka ekipa ljudi koji su tu bili i onda ja imam taj video i na osnovu toga sam počela da pišem neki rad koji će se bavi fragilnošću, belačkom fragilnošću. Ali eto, to sam tako predstavila, znaš, između ostalog i navela sam da isto rad, da sam uradila neki teorijski rad koji se bavi epistemičkom kolonizacijom i time kako ljudi koji govore o rasi na Balkanu i koji se bave u stvari istočnom Evropom i rasom nesvrstani Jugoslavije i na koji način oni koriste zapravo taj označitelj romski i u principu kako se on pojavljuje. I analizirala sam tek neke knjige ono što su radile ta Madina i to i ova Tlosanova i pa i ova mislim Todorova mislim i tako i još razne druge autore koji su se bavili ono balkanizacijom, orientalizmom, nesvrstanima i tako. I mislim vidiš da tu Da te nema pitam, Roma. kad govoriš o tome ko se sve bavio, a jesi imala u vidu i neke žene koje su se ovde u bivšoj Jugoslaviji tim temama bavile ili ne?
Ne znam A koliko ima, se bavila. ima, čekaj da vidim, samo da ti kažem ko je ovde mi na spisku, imam spisak literature, pa ću sad ti kažem, mislim, ima tu raznih, Bakić, Hajden, čekaj da vidim ovde, Bjelić, Savić, dobro, čekaj da vidim još šta je ovde zanimljivo, Goldsworthy, Gržinić, da. Tako ima, ne mogu sad da se setim. Pa Dobro, naš dobro. neki tako. Da, Ugrešić, šta još, ne znam, još tako Velikonja. Ima tako nekih autora koji su eto u tom se bavili tako Titom, nesvrstanima i Balkanom i tako. Jesi I imala u tako, ali vidu i poenta. ovog Pola Stubbs ili kako se zove što u Hrvatskoj? Pa nisam, znaš šta, to, ovo je bila neka starija produkcija i sad mislim trebalo bi videti i ove nove, znaš, kao šta su, kako su ove radili. Ove, ali ima naš neka duga tradicija, jer mislim ja ovde zahvatam i 2008. 9. 10. naš od ono, od početka kad nekako počinju sa te neke priče do 2000, ima i Abrazović, Velikonja 2014. recimo, znaš, i sad Čekaj, do Velikonja koji 90. je kako se zove? Slovenac. Ne znam, Abrazović D i Velikonja M, ne znam, ne mogu se setim. Da, mislim da znam. Anyway, znaš, oni pišu, mislim, tako, ima tu sad raznih ove stvari, ono, od 1990. godina, kad Bakić Hajden i počinje tu priču sa orientalizmom i tako, pa se to nastavlja. I tako da ima neka duža, neki duži vremenski period, znaš. Znači, nije uopšte malo, a pritom se tačno i vidi, znaš, da nema tu nigde Roma i kad se pominju, pominju se u fusnotama, mislim, a pritom i kad se koristi taj označitelj, onda on označava nešto drugo, mislim, označava istočnoevropske patnje, ne označava romske patnje, mislim, znaš, one ne postoje i u tom smislu se kolonizuje u nekom smislu taj označitelj, mislim, prazni se od značenja da bi se napunio nekim naš tuđim, ono, nekim značenjem koje označava nečije tuđe živote. I tako, znaš, i onda, i to sam ja tako iznala, znaš, i to je prošlo, i sad diskusija, niko ništa, svi ljudi pričaju o jeziku, kako da se mi zovemo, da li smo mi istočna Evropa, jugoistočna Evropa, znaš, i sad ljudi se bave tom terminologijom, to je nekako postalo sada urgentno, valjda, i sa što mene u suštini ne dotiče toliko, mislim, kako god da se ljudi zovu, taj rasizam prema Romima je sve jedno isti, mislim, tako da mi to nije neka tema i poprilično mi je dosadno, ali ovi s druge strane, eto, njih to zanima, pa dobro, ajde, ali mislim, ceo, bukvalno kao da ništa nisam iznala, mislim, na toj konferenciji, niko nije hteo da govori zapravo o tom radu. I na kraju sam ja, kao došao red, kao da zaključimo i na kraju mene pitaju nešto i onda sam ja rekla da sam jako umorna od tih njihovih diskusija i da ono, ne mogu da razumem više te ljude koji govore o tome kao što Madina govori, znaš, kao ma da, taj whiteness ima skala, pa mi smo svi malo i crni. I tako da mislim u redu, ja to kapiram, ali kao u tom kontekstu u kom sam ja istraživala tih 20 godina, ti ljudi se stalno bave jednim te istim, a to je da oni nisu dovoljno beli. Znači, to je taj žal za nedovo, za ono, tom pravom belinom. I kao nekakva kritika tu sad ono, zapadne Evrope koje marginalizuju i tako dalje. I kako stalno se potencira, znaš, ta pozicionalnost koja je neka taj neki ono ranjeni taj subjekat istočnoevropski i tako, znaš. A pritom niko neće priča o tome da ipak oni jesu na, ono kao nešto kao beli, znaš, kao neka ta belina koja je privilegija, tu stoji sa strane i niko neće se baviti time kao privilegijom. Znaš, i sad to meni znaš, da stvari su zapravo kad ti uzmeš statistike i pogledaš da ono kako ljudi žive, mislim, ko je rasijalizovan na koji način i kako, tebi je vrlo jasno da postoji color line, znaš.
Znaš, sve statistike koje postoje ono, o Romima ti kažu, ono, ljudi žive 4-5 puta ispod linije granice siromaštva. Mislim, ono, naš najvećim delom su Romi ti koji su ovde rasijalizovani na takav način da ne možeš ti tako lako da relativizuješ to, znaš. I onda, naravno, mislim, to sam tako iznela i rekla sam da ljudi ovi postavljaju ta pitanja koja onako iz pozicija privilegije, oni sede na toj akademiji i govore o životima drugih ljudi i onda se pitaju pa kako mi da budemo dobri saveznici, pa kako mi da izađemo van akademije, pa to jeste problem iz koje pozicije govori, zato što tu nema nikog na akademiji ko pripada toj grupi. Onda nije pitanje kako ti da izađeš van akademije, nego kako ti da pustiš te ljude na akademiju, mislim, znaš, kao te neke stvari. Ljudi koji će pričaju ono, o jeziku, o politici jezika, neće pričaju o tim redistributivnim politikama i to mene jako iznerviralo u nekom smislu, umorila sam se od toga. I na kraju sam i rekla, znaš, da ja moram ono, da platim visoku cenu da bi bila tu na toj akademiji, da sam došla, iako ona u toj knjizi koju je uredila Sanja, ja neću biti zato što ona tako odlučila. Naš, i da je isto tako da je Vilenica ono tu da je ona preuzela zapravo tekstove više tekstova sa mojih blogova ona i Ivana Pražić i da su prosto 80% i 90% materijala praktično je samo bloga. Znači idejno sve su moje ideje preuzele i onda su upakovale u taj akademski jezik i objavile radove. Razumeš? A mislim to su neke stvari koje ne smatraju da su solidarnost. Da je to mišljenje sa mnom, a znaš, A čekaj, jel te navode kao referencu ili ne? A u redu je to, znaš, Dubravka, one mene mogu da navedu tamo, ali one navode samo određene, znaš, one kažu mi zaključujemo, mi to definišemo i tako dalje. Mi smo to mislile, pa smo izanalizirale, pa čekaj, ti si sve preuzela sa tog bloga. Razumeš, mislim, ono, ja pričam o toj solidarnosti sa Romkinjama, kako nje nema, kako ona performativna u suštini među feministkinjama, mislim, odakle bi ona to znala? Čekaj, šta znači da je ta solidarnost performativna među feministkinjama u odnosu na Romkinje? To mi nije jasno. A, mislim, to znači da nema stvarne solidarnosti, nego je to token, ono, varijanta. Znači, da je ta ono solidarnost samo forma. Više kao priča o solidarnosti, ali nema konkretnih akcija tipa hajde da zaposlimo ovu osobu, hajde da Tako. objavimo ovu osobu, hajde da surađujemo na istom nivou sa ovom osobom. Jer mene je Tako. zbunilo taj upotreba pojma performativnosti, jer onda mora da se definiše koje su reference za definiciju. Ja sam imala utisak u onom smislu u kome govori Butler ili otku znam. Znači ono uobičajenu definiciju, zato Pa sam dobro, niti... može i tako, ali onda je to ono neuspešni performans u kontekstu Judith Butler, ako hoćeš Ne, dobro, tako. dobro. Jer, mislim, obično kad se kaže performativnost, misli se na to, bar ono koliko ja znam. Ne, mislim u tom smislu da je sve teatar kao nekakva je, znaš, kao vizualno i onako sve to ono neki tokenizam i tako, mislim. I to sam ja iskusila 20 godina i to su ti tekstovi ono na tom mom blogu Dobro, ovo bili. kad kažeš tokenizam, ja mislim da je to, pošto ja nešto čitala neke, nema veze sa tvojom tematikom, ali baš na primjer vezano oko američkih antologija i funkcija autorki, gde isto pominju i razrađuju veoma detaljno taj pojam tokenizma u ovim ranijim antologijama, gde uvek imaš po neku pesnikinju ako ima i da ona funkcioniše kao token. U svakom slučaju mi se čini da to pretpostavljam na ovo što tebe zanima može da se baš onako razradi kao jedan zanimljiv mehanizam u teorijskom smislu. Može, mislim, a i onako i praktično u tom kontekstu feminizma, znaš, one su uvek imale jednu omiljenu feministkinju koja im je služila za sve svrhe, znaš, i onda kao tako su i birale i to je problem, to ono što sam pisala u tekstu koji sam ti poslala, ono, za
Mislim, to je taj model koji je u stvari razvalio taj ženski, ono, žensku solidarnost među Romkinjama, znaš, jer mi se takmičimo za pozicije tokena u njihovim politikama, razumeš, i to je nešto što mi ono, posle 20 godina, mislim, i tako, znaš, i onda naravno to je ispala takav frka što sam ja to rekla i što sam ja to iznela. To je, Bože me sačuvaj, znaš, i onda je to sad, ne znam, Sanja Petkovska je sedela tu, ćutala i onda je posle toga prišla Katarini koja je to moderirala i rekla je kako nije bila u redu i ne znam ti nija šta i napadala je i kako sam ja mogla da ono, snimam te žene i tako dalje. Pa mi onda neki ljudi kažu posle na konferenciji da je išla od čovjeka do čovjeka nešto tamo pričala o neku ono, kampanju protiv mene, kako sam ja nereprezentativna Romkinja, kako ne mogu da govorim u ime Romkinja i kako ja koristim jeli, svoj romski identitet da ono, eto, kao uvek budem u pravu i tako dalje. Mislim, to su naš, kao neke stvari koje ne bi očekivao, ono, ne bi očekivala baš nekoga. Ali je to vrlo zanimljivo, znaš, da posle da nikako nisam dovoljno ni kompetentna, ni obrazovana, ni ništa da bi govorila, znaš, nego ja koristim svoj identitet, znači prvo nemam argumente, a onda je u stvari to što sam obrazovana dodatno me diskvalifikuje da govorim, znaš, u ime nečije ime, mislim, ja ne govorim u nečije ime, ja govorim iz svog iskustva praktično, ono. Znaš, i u principu uvek oni svi imaju više prava da govore na te teme nego ja, jel? Mislim, to je ono fascinantno. Ono. Ona će da uređuje knjigu o dekolonijalnosti i rasi, ali ja za Boga, ono, tu sam nelegitimna kao epistemički subjekat, jel? I tako, mislim, baš je bilo onako jadno i u tom nekom smislu je bilo neprijatno, znaš, to uvek kad se pokrenu takve teme, onda tu krene taj tabuizirajući moment. I onda neka žena koja je bila u publici, koja je sad, znaš, naravno osetila se loše, jer ona radi sa nekim arhivama i tu sad stvarno, kaže, nema Romkinja, njoj se javila za reč i onda počela da plače. To je recimo bio jedan moment, a ti sad šta ćeš ti da radiš? To takvi su, ono, ljudi su trigerovani u tom nekom smislu. Onda je neki bio tip koji je rekao kako se on sad osjeća vrlo krivo i kako on smatra da je to bez veze, da sad neko osjeća tako i da treba prevazići sad to kao da je neko ljut, a sa druge strane neko se osjeća krivo i da sad kao šta ja sad treba predlažem da se ova situacija reši. I sad je to moj problem, jel, da ja sad rešavam te probleme. Mislim i tako, to je bilo onako prilično bez veze, da kažem. Ali nije bilo neočekivano u nekom smislu, ali opet od Sanje to baš nisam očekivala. I tako, nebitno, ali dobro, mislim, bilo mi onako manje više zanimljivo. Bili su mi neki ljudi koje sam upoznala i Rijeka je onako lep grad i baš mi je onako bilo tu prijatno. Jeste, Rijeka je divan grad. Ja ono tineđerskih dana pa do ratova sam išla. Ja kad sam, Da. sećam se kad sam bila klinka sa ne znam koliko, 11 godina ili 12, za bivšu Jugoslaviju Rijeka je bila ono lučki otvoreni grad, ono velegrad. Ja sam bila šokirana kad sam prvi put videla ove žene koje su regulisale saobraćaj, studentkinje, kako se kaže, saobraćajke. Onda dolazili ono hipici celog sveta, ja ono klinka, bilo je fascinantno videti, obožavala sam. Ali kažu da je zapravo dosta propao i sad se malo izvlači, jer je tu bila jaka industrija. I sad se kako se kaže, malo verovatno turizam izvlači, pretpostavljam sad. Jeste malo raspada se, znaš, ali onako meni je to isto i okej, okay. Znaš, meni je malo i smor od tih fancy onog gradova. Ovaj grad je onako dovoljno je mali, dovoljno je velika i ima sve što ti treba, u suštini jaka kulturna scena i ima sve što nekako, ne znam, čini mi se da je onako kao fino, nemam pojma, živjela bi tamo bar neko vreme malo da onako pored mora, baš je onako To što bi. pored mora. Da. Verujem, Tako ja patim. da. Da, ma mislim meni je onako bilo to zanimljivo i da vidim malo tu scenu, njihov filozofski fakultet
izgleda fantastično, ona je nova zgrada Jesi neka. videla da je Miščević umro, pošto je on Riječanin? Videla sam, da. Da, to je baš tu. Videla sam, da, i ovaj, pa dobro, šta ćeš, naš generacija je, ono, znam njega sa CU, on je tamo predavao nešto. Znam da si rekla da te prilično, kako se ja dobro sećam, podržavao. Čini mi se da si Jeste, tako. bio podržavajući, da. Pa eto tako, znaš, i malo sam upoznala tu neku ekipu ljudi koji tu nešto rade i te neke ljude koji su, upoznala sam neku ženu, Tina Kaufman se zove, ona u Engleskoj, isto na nekom PhD-u. I ona je bila onako dosta zanimljiva i pričala mi malo tamo kako je. Ona je u stvari udata za nekog Azijata, pa je onda isto bilo zanimljivo te politike rase, kako se to kod nas dešava. I kaže da je, za njene standarde ovo bi bilo katastrofa u nekom smislu, zato što nije bilo, znaš, nije bilo zastupljenih ljudi koji su bili rasijalizovani, nije bilo romskih tema, znaš, i onda je to onako baš i vidljivo. Mislim, rekla sam da to ima iz organizacije, znaš, i ali mislim, njihov odgovor je onako, niko se nije prijavio. Pa dobro, niko se nije prijavio, znaš, moraš imati neke proaktivne mere u tom smislu. Ovi ljudi ne shvataju da je to zapravo veliki problem. Ako pričaš o dekolonijalnosti i rasi, a nemaš, mislim, ono, tu zastupljenu tu priču i tako, mislim. Ali dobro, okej, okay, sve u svemu, mislim da je bilo super što ono Katarina me zvala i što se to je desilo uopšte i što sam mogla da prisustvujem. I jeste i to ono, bile su ove žene koje su značajne autorke, stvarno kao keynote speakers. Tako da, eto, moglo je da se uđe u neki dijalog sa njima, tako to je bilo zanimljivo. Tako da, eto, što sad znam da ti kažem. To je moje sad kojima sam se umorila baš jako, to su mi baš nekako i stresne situacije, znaš, kad se ovako nađem nekako izloženo. Ali ne može, znaš, nije to, ta priča o dekolonijalnosti ne može da se završi u tom smislu na tim akademskim, ono, teorijskim nekim notama, bez da se nekako stvarno uđe u te politike i da, znaš, čim neko ko ti dođe iz marginalizovane grupe, on prosto ima potrebu priča o nekim stvarnim politikama koje se tu dešavaju i drugačiji je način na koji se priča o temama. Znaš, to je uvek tako, ali kod nas, mislim, kako kažem, malo je to... Ne znam, kad sam bila u Berlinu, recimo, pa i u Budimpešti i u Beču, znaš, na tim nekim konferencijama, pa tu sad je mnogo veći diverzitet, pa tu sad vidiš ko je to drugačiji, kako se na drugačiji način priča, ono, o takvim temama, znaš, ali dobro, opet Istočna Evropa, šta ćeš, mislim. No, sa pitanje kako da zovemo, da li Istočna Evropa ili nešto drugo, ne znam. Postsocijalistička, ne znam ni ja šta, ono, kao. Mislim da bi neki novi termin treba da se izmisli s obzirom na nove političke realnosti koje su onako meni jako zabrinjavajuće. Pa jeste, da, ono, ne znam, svakako su to, sad je, znaš, mislim, ta teorija ne može da odgovori, uopšte nikad nije ni mogla u suštini na, ono, treba ti 10 godina da prođe da ono nešto zaista se zavrti neka tema teorijski, ono, tako da smo uvek unazad, što bi rekli, ali dobro, sad, ne znam. I tako, eto, mislim, to je bilo u principu na kraju. Hvala, bila je zanimljiva priča.